Ispraća mi Mića bez veze, reč mu jednu sad nisam rekla. Izašla sam ispred vrata, kreću da krenu da me vređa. Stefan. Mića, šta bi iz meni je rekao? Zbog Stefana sam izašla ispred. Koliko sam imala poštovanja zbog tebe, prema njemu nikad mu reč Dobro je, nisam završi priču, rekla. kraj priče. Ma najbolje Milica da završi priču, najbolje da Milica uvek ćuti zbog mesora i uvek sam Ali ćutala mislim, zbog dobro tebe. je, kraj priče, ajde, samo završi jednom. Sam ti... Koga boli kurac da polivaš, jebem ti život u pičku ti jebem, brate. Koga boli kurac, ideš u pušionu, ja ti kažem stani, ti ne staješ. Pa što radiš, što jebem u materu pičku? Sve Ali sam nemoj ja to, kriva! nisi Kriva kriva. sam što sam došla Ali ovde, jebam i nego pas ti u govorim, mater! nemoj to da radiš, sam Dar, ti kad sam se rekao. rodila, Alo, kad mi iz pičke alo, izbacila ona, alo, jebam i pas alo, mater! govorim ti Što me nemoj, mrtvu stani, rodila alo, nije? alo. Nego ti govorim, nemoj da je polivaš, ko je jebe mater? Stoput, Eto, Mila, majka, pa reči koje ti nemoj. pričaš, sad priča Mića, prestani više da se oglašavaš, vidiš šta mi radiš. I ti od života, majko Mila, bolje da si me mrtvu rodila. Više se ne oglašavaj, ni za šta neću da mi se unosi, da pričaš ovo i ono, pa zbog toga Mića da me vređa. Da jebi tebe i mene više u isto vreme. Da priča kako sam sa 13 godina ovo, šta sam više radila, bre? Šta? Jebam suncu, pičku. Da vam jebem svima. Kažem ti, ne polivaj, koji kurac i ne staje, ja zatvorim vrata, ti ih otvaraš, tu ih otvaraš, brate, Vrata što? su bila zatvorena kad je drugi put ona ušla! Obezbeđenje je to reklo, bre! Zbog toga su i došli i nije videla da ona dolazi kod mene! Šta ja Kad sam ja stao više? ispred vrata i zatvorio ih, što si ih ti otvorila? Šta ima to veze sad? Jesam Pa na pičku? nima veze, jer ja neću da ulazim da te polijeva! Kraj! Šta ako me palila? Boli me uvo što me palila. A što, evo vidiš, jel te boli uvo za mene? Nemoj da te boli uvo za mene! Nek te boli uvo za njih, ali nemoj za mene jebem u materu pičku, brate! Zbog tebe sve i radim, bre. Pa nemoj ako meni ovo ne treba! Dobro! Ja sam kriva jer sam te opet Kraj šatro priče, dovela u nisi te kriva, ne krivim te, situacije. ali nemoj! Ja sam kriva, dovela sam te u te situacije. Pitao da sebe ni u jednu lošu situaciju nisam dovela. Kraj, završi, nisi Tebe kriva. dovodim. Niko te ne krivi, kraj. Dobro, sad će da vide kako... Više ni jednog trenutka u reality neću da učestvujem, ni u jednu emisiju, sve dok ne budem izašla odavde. I to Završi je priču. to. Dok se ne budem videla sa svojom majkom, e onda ćemo da pričamo da li ću da se vratim i da li ću da učestvujem u realityu. E pa ćemo da vidimo sad kako će i šta će dalje da ide. Ako treba, Ja samo ti neću da kažem, kad ti učestvujem u ja realityu. nešto kažem, nemoj, to je amin i nema. Kraj, tačka. Jer znam šta traže. Ne mogu da verujem da dozvoljavaš to. Jer ovo će da ide sad na YouTube direktno. Ovo se vadi klipite na YouTube. Neće kako smo lijepo odgovarali, sigurno. I opet majka mora da gleda sve ovo. Jebem firmu, brate, i polijevanje i sve. Ko je jebe mater? Pa zbog tvojih ljudi koji pričaju da su te oni hranili, a Irma i svi ljudi ovde upotrebljavaju, ja sam ta koja je zbog tebe. Žao mi je da se to priča o tebi, što su oni izneli napolju, da te ponize. Ja sam ustala i polila Irmu da bi prestala da priča takve stvari o meni, o tebi. Bolje da mene polije nego da priča ko je tebe hranio i šta su ti ljudi radili. A pritom, ko je to uradio, oni su to izbacili napolje da bi Milan ovde uneo. E, toliko o tome. Pa neka rade oni šta hoće.
Nisam ja rekla da su to oni hranili, nego su sami oni to rekli. Pa eto, dozvolili su da Irma upotrebljava i lepi Mića. Što mi se ruka na piču materiju. Pipne ovdje na ruku, mi se koči. Ovdje prođi prsno. Če? Tođi ovdje. Tođi. Tođi.
Ne možeš sad da se tuširaš, pusti. Što ne mogu? Ja u realitiju više nisam. Dobro, ajde, završi, to je.